Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo jednu veoma zanimljivu logaritamsku jednačinu gde imamo zbir neka tri logaritma. Za početak, pre nego što krenemo da radimo, morat ćemo da vidimo koji su uslovi naše jednačine. Obično učenici kad krenu da rade ove zadatke, te uslove i zanemare, tako da zadatak bude, da kažemo, na kraju polutačan. Dakle, glavna stvar je kad imate nešto unutar logaritma, ovde, ovde i ovde, kao argumente, sve to što je unutar tih zagrada mora da bude veće od nule. Međutim, mi ovde imamo sreće da je uvek unutar logaritma to jedno te isto x minus 1, i kod prvog, i kod drugog, i kod trećeg, i to po uslovu mora da bude veće od nule. Odnosno, x mora da bude veće od ovo minus 1, kad prebacimo sa desne strane, postaće plus 1, pošto menja svoju stranu, dakle x će biti veći od 0 plus 1, odnosno veći od 1. Dakle, kad budemo rešavali zadatak i kad budemo dobili neke rešenja, moramo da posle gledamo da bude ispunjen ovaj uslov. Sljedeća stvar, ja želim u ovoj logaritamskoj načini da mi se izgube logaritmi, da bih što jednostavnije uspeo kasnije da rešim tu jednačinu, a sa druge strane, kad pogledate logaritme, oni svi imaju neke svoje različite osnove. Ovaj prvi ima osnovu 25, drugi ima osnovu 5, treći ima osnovu koren iz 5. Dakle, pre nego što mi sredimo te logaritme da nestanu, moramo da ih dovedemo na istu osnovu. Šta bi bilo recimo kad mi imamo ovaj logaritam 25 od x minus 1? Ovo 25 ja mogu da napišem, 25 može da se napiše kao 5 puta 5, odnosno 5 na kvadrat. Dakle, taj logaritam mi možemo da napišemo kao logaritam od 5 pa na kvadrat od x minus 1. Sad postoji formula vezana za logaritme kad imate tako neki stepen, recimo logaritam broja b za osnovu a pa na neki stepen s, to s koje stepenuje osnovu logaritma može da se izbaci ispred zagrade, ali da se napiše kao recipročna vrednost. Znači, to bi bilo jednako 1 kroz s logaritam a od b. Tako da i ovdje ovu dvojku možemo da izbacimo ispred, ali da je napišemo kao obrnuti razlomak. Dakle, dvojka je zapravo u matematici u obliku razlomka 2 kroz 1, a kada je obrnemo, napišemo recipročnu vrednost, to je jedna polovina. Dakle, to će dalje biti jednako. Ovu dvojku kad izbacimo i okrenemo, to je jedna polovina, logaritam za osnovu 5 od x minus 1. Ovaj drugi logaritam već ima osnovu 5, ajmo i trećem logaritmu da dovedemo da ima svoju osnovu 5. Dakle, bit će logaritam koren iz 5 od x minus 1, da je jednako logaritam. Mi znamo da koren možemo da predstavimo kao taj koren iz nekog broja, možemo da predstavimo kao taj broj na jednu polovinu. Dakle, ovdje će biti 5 na jednu polovinu je zapravo koren iz 5, pa sve to od x minus 1. Opet imamo istu situaciju. Ovu jednu polovinu možemo da izbacimo ispred zagrade, ali obrnuto. Znači, to bi bilo da napišemo recimo 2 kroz 1 logaritam za osnovu 5 od x minus 1. E sad, ovo 2 kroz 1, to vam je zapravo 2, ovo kroz 1 i ne mora da se piše. I onda naš zadatak sad poprima mnogo jednostavni oblik. Dakle, ovo ovde menjamo sa ovim ovde. Znači, imat ćemo da je to jednako jedna polovina logaritam za osnovu 5 od x minus 1 plus drugi logaritam, prepišemo logaritam za osnovu 5 od x minus 1 i treći logaritam je 2 logaritam za osnovu 5 od x minus 1. Dakle, ovo ovde sam uzeo odavde, a ovo ovde sam uzeo odavde i to treba da bude jednako 7. Sad, sljedeća stvar koju mi ovdje želimo da uradimo je da izgubim razlomke. Recimo, ovdje imam ovu jednu polovinu i to mi smeta, tako da mogu recimo celu jednačinu da pomnožim sa 2. Dakle, bilo bi 2 puta jedna polovina logaritam za osnovu 5 od x minus 1 plus 2 puta logaritam za osnovu 5 od x minus 1 plus ovdje će biti 2 puta 2, dakle sve množimo sa dvojkom, i prvi sa dvojkom, i drugi i treći logaritam za osnovu 5 od x minus 1, jednako i ovdje množimo 2 puta 7. Znači, ovdje skraćujemo dvojku i dvojku, imamo 2 puta 1 polovinu, bukvalno 2 puta 1 polovina je samo 1. Ovdje kad skratimo 2
i 2 sa 2, ostaće sve jedinice, mada i to nema potrebe se piše, dakle ostaće nam samo logaritam za osnovu 5 od x minus 1 plus 2 logaritma za osnovu 5 od x minus 1 plus 4 logaritma od 5 za osnovu x minus 1 i to treba bude jednako 2 puta 7, odnosno 14. Ovde ovo možemo napišemo ovaj logaritam i kao da je u pitanju jedan logaritam. Znači imamo jedan takav logaritam plus 2 takva logaritma plus 4 takva logaritma. Bukvalno taj logaritam prepišemo, pošto se svuda ponavlja, a samo ove njihove brojeve saberemo, dakle 1 plus 2 je 3 i 3 plus 4 je 7. Dakle, bit će 7 logaritma za osnovu 5 od x minus 1 da je jednako 14. Ja sam se sad pokajao što sam ovde napisao 14, lepo je da ga vratim na ovako 2 puta 7. Ajde, vratit ću ga da bude 2 puta 7. Zašto? Pa zato što mogu ovde ovu sedmicu i ovu sedmicu da skratim. I bukvalno meni zadatak se svodi da je ovaj logaritam jednak dvojci. Sad ovaj zadatak može da se uradi na više načina, možemo da stavimo sve to da ima neku svoju osnovu 5, dakle bit će 5 na logaritam za osnovu 5 od x minus 1 da je jednako 5 na kvadrat. Mi to radimo zato što postoji ona formula kad imate neko a na logaritam za osnovu a od broja b, da to može se skrati a na logaritam a, tako ovde dobijemo 5 na logaritam 5, to se skrati, ostane samo x minus 1, pisat ću ga bez zagrade, dakle x minus 1 je jednako 5 na kvadrat je 5 puta 5, a 5 puta 5 je 25, i na kraju da bismo rešili ovu jednačinu, samo ovo minus 1 prebacimo sa desne strane, to postaje plus 1, dakle x će biti jednako 25 plus 1, x će biti jednako 26. Kada rešimo ovu jednačinu, samo probamo da vidimo da li nam odgovara početan uslov. Početni uslov je da x mora bude veće od 1, 26 je broj koji je veći od 1, dakle to je naše rešenje zadatka. To je to što se tiče ovog videa. Bacite pogled i na ostale videe vezane za logaritamske jednačine na našem kanalu. Vidimo se u narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!